Pomoć Bog, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info. Nalazimo se u Beogradu, s nama su Dragana i Ivica, a povod za ovu izjavu je to što će u Beogradu opet narod da organizuje jedan veliki protest u subotu 10. oktobra. Dragana i Ivica će nam više o tome reći. Kojim povodom i zbog čega? Protest će biti organizovan, kao što ste rekli, 10.10. Glavni povod je problem koji je jedan od najznačajnijih problema trenutno u našoj zemlji, a to je trgovina decom. Naš pokret UN on Balkan je organizovao, inicirao okupljanje više različitih udruženja koje će na samom protestu izneti vitalne dokaze za trgovinu decom koja se odvija u Srbiji već godinama unazad. Rekli ste više pokreta, udruženja, možete da kažete ko će biti otprilike s vama? Pa, po pitanju toga, ostali bi jednu malu dozu misterije i pozvali bi narod da dođe da pogleda o čemu se radi. Putem društvenih mreža to se lako može proveriti i naslutiti ko će biti odgovornika, ali je vreme da se sastanemo mimo bilo koje političke grupacije, nego više kao udruženja koja se iskreno bore za razliku od nekih udruženja koji se lažno bore protiv neke problematike koja je danas nama plasirana. Mi smo pokušali i uspeli smo kao inicijatori toga protesta da pozovemo one iskrene borce i one posvedočene, proverene borce koji se bave tom problematikom. Tako da bih pozvao narod da se priključe, pošto ovo nije problem udruženja, ovo je problem svakog pojedinca i ako rešimo ovu problematiku, naročito u vezi nestalih beba i ostalih problema, rešit ćemo 90% problematike u državi. Tako da pozivam zaista sve da se priključe i da daju podršku. Samo kazali ste vezano sa trgovinom dece, je li to i uključeno i ove zloupotrebe oko rada socijalnih službi? Upravo to. Taj problem je debelo vezan ne samo kad pomenemo trgovinu dece ili bilo čega. Tu su mnoge institucije u Srbiji uključene. Svakako jedna od vrlo značajnih je zdravstvo, a kao druga je socijalne naše službe koje su zaista trenutno pod lupom udruženja i pod lupom probuđenog naroda, ako tako mogu nazvati. Njihov rad je poveren, upoznati smo sa svim nedostacima njihovog delovanja, tako da nećemo samo biti oni rekla kazala, nego izlazimo sa argumentima, dokazima koji će biti plasirani javnosti i pozivam sve ostale novinara kao i vas, Zlatane, znači da se to isprati i da se to da narodu na ulicu. Ja možemo da ponovimo još jedan put, nije zgodan, subota. Subota 10.10. u 17 časova na Trgu Republike u Beogradu. Nakon govora nekoliko udruženja uradit ćemo jednu protestnu šetnju do zgrade RTS-a gde ćemo predati zahteve koji su vezani za slobodu medije i slobodu govora. Hvala vam još jedan put. Hvala vam.